Na nože? Si go prvi napio si. Ajde, ja sam. Ti već piješ? Proviram? Še nekaj gnezdo, ja ne je bilo. Bo Maru še nekaj leži tukaj? Še nekaj leži tukaj? V gnezdu. Ja. Ja rekam, sam si ti. Ne, sam si. A bi dole leži nekaj? Da, da. Čekaj ti vrata padam. Marja, ne znam še kaj prejšnji. Mamo, ko bivinja, ti nema da spiješ, bre. Vikaj, ko spiješ, vikaj, da te menjava me. Če spijem, Majo, če spijem. Ja čuvaš. Koji je od njenih srpskih političara svijeta? Reći Pinokio. Tešura ti prva. Prosto kaže replika, replika na pravo na repliku. Mogu ja sam zapisao, pošto gledam kakav vrst. Ali što je Hrvatska televizija objavila posle utakmice Engleska, Hrvatska? Znaš šta to objavila? Hoćeš na hrvatskom? Evo. Drage gledatelje, večeras je došlo do promjene programu. Napadnut je naš čelek Sjever i pušten je... 11 Engleza guzi 11 Hrvata pred 80.000 ljudi. Vaše ponašanje je užasno. Ima li neko neku repliku da odgovore? Izvolite vi. Kako se zove Bog sunca u visokom? Kako se zove?